There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Prinove. Bilo je proleće na Spring Hill farmi i sve životinje su dobile prinove. Ovce su dobile nove jaganjce. Kokoške su dobile nove piliće. I Rif je dobila 6 novih štenaca. Fi je obavljala prolećno čišćenje kako bi napravila još mesta u ambaru. Tom joj je pomagao. Hajde da sve iznesemo napolje, Tome, da bismo mogli lakše da odlučimo šta nam treba, a šta je za bacanje. Dvorište je bilo puno svakakvih stvari. Pogledaj ovo štene, Fi. Ide oko kokoške kao Rif oko ovaca. Zdravo, Tome! Zdravo, Fi! Zdravo, Mališa! Pokušavaš da me opkoliš? Kako da te nazovemo? Tako je! Zvaćemo te Jep! I Baz i Rora su imali posla. Pokušavali su da oteraju ovce na polje gde je trava bila viša. Hajde, ovce, dobre ovce. Ovuda, ovuda. To nije pravi način, Baze. Zar nikad nisi gledao kako to Rif radi? Samo se par puta propne, zalaje i sve ovce rade ono što im ona kaže. Eto, Baze, vidiš? Ali gde su ovce? Ovo neće biti lako. U dvorištu Fi je stavila na gomilu sve stvari koje je htjela da Met baci u smeće. Ali, Fi, zašto bacaš sve ove stvari? Šta nije u redu sa kišobranom? Pa, neke od ovih stvari mogu da se upotrebe. Možemo ove rogove da stavimo na zid. Moramo da se rešimo ovih stvari, Mete. One samo prave nered u ambaru. Tom će ti pomoći. Fi, da li možeš da nam pomogneš, molim te? Ovce nam prave probleme. U redu. Zašto ne bismo poveli Rif? Uskoro će završiti sa hranjenjem štenadi, a ona najbolje okuplja ovce. Nemoj da brineš, Rif, Tom će paziti na tvoje štence. Sigurno će posle obroka malo da spavaju. Nema problema, Fi. Mogu u isto vreme da ih pazim i vratim sve stvari u ambar. Ne, Tome, ne možeš. Moraš dobro da paziš na štence. Još uvek su mali. Stvari iz ambara mogu da sačekaju. Okej, Fi. Neću ih ispuštati iz vida. Obećavam. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6. Već ste zaspali, zar ne? Štenci su zaspali. Možda mogu da vratim par stvari pre nego što se probude. Šta radiš, Tome? Zar nisi čuo da ti je Fi rekla da ne skidaš pogled sa štenaca? Nemoj da brineš, Vizi. Sve je pod kontrolom. Ups! Još uvek spavaju. Čekaj malo. 1, 2, 3, 4, 5. Jedno štene nedostaje.
Gde si, Mališa? Mališa, dođi. Gde si? Nije daleko otišao, Tome. Oni imaju male noge. Ne mogu da verujem. Samo 1 minut ih nisam gledao. O ne! Svi su pobegli. Moram da ih pronađem pre nego što se Rif vrati. Gde su otišli? Jesi čuo ovo, Vizi? Neko laje ispod gajbica. Bravo, Jip! Potrebno je nešto veće da ne biste pobegli. Ili vam je potreban babysitter? Okej, Jip, dogovoreno. Ako nađem tvoju braću i sestre i vratim ih nazad, da li možeš da ih pričuvaš? U međuvremenu na polju, Rif je postrojila ovce. Sad se pravi važna. U dvorištu Tom je i dalje tražio štence. Hvala ti, Vini. Jedno štene je u kokošincu, Vizi. Kako ćeš ga izvući napolje? Šta je tako smešno? Mislim da je jedno u mojoj kabini, Tome. Golica me. Dođi, Mališa. Ajde. Jel izlazi, Tome? Ne, neće ni da mrdne. Šta ćeš da radiš? Nećeš me pogurati na jednu stranu kao kokošinjac. Ne brini, Vizi. Možda mogu da ga namamim da izađe sa nečim što voli. Izvini, Pardi, ovo je važnije. To nije hrana za štence, Tome. To je hrana za mačke. Ali i štenci ovo vole, Vizi. Osjetio je miris. Radi! Ostalo je još samo jedno štene. Gde bi moglo da bude? O ne! Kako li se popeo gore? I kako ćeš da ga spustiš? Ne možeš ga namamiti hranom za mačke i ne možeš da nakriviš ambar kao kokošinjac. Pošto su pobacali stvari, Met i Rev su se vratili i stigli su u pravi čas. Zdravo, Tome. Šta se dešava? Pogledaj gore! Hvala, Mete. Spasio si me. I ti si me spasio, Jip. Ne bih mogao da okupim štence bez tebe. Kako pametno malo štene. Baš kao i tvoja mama. Zdravo, Tome. Da li si imao nekih problema? Ne, Fi, stvarno. Štenci su zaspali kao što si rekla. Sve je u redu. O ne! Opet su pobegli. Opet? Hoćeš da kažeš da su ti već jednom pobegli? Samo sam na sekund skinuo pogled sa njih. Ali sam ih pronašao i okupio.
Dobra stara Rif. Ona zna kako da okupi svoju porodicu. Možda bi mogla sljedeći put da ih staviš ovde kad ih Tom bude čuvao. Stara dečja kolica? Mislim da sam te zamolila da baciš to u đubre. I jesam. Ovo su korisne stvari koje sam našao na smetlištu. Možemo da ih čuvamo u ambaru. Nikad ne znaš kad će ti zatrebati. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.